Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novo izdanje emisije Balkan Info. Moj današnji sagovornik je gospodin Vladan Dini, čovek koga se vi već jako dobro znate i putem naših emisija i putem njegovog novinarskog rada. Dobro mi je došli. Bolje vas naš. Danas ćemo krenuti sa temom sporta. Ispratili ste polufinale Wimbledona, pratit ćete sigurno i finale. I kako objašnjavate fenomen Novaka Đokovića? Pa baš ste dobro rekli, on je fenomen u stvari. I dok je Novaka, bit će u Srbiji tenisa. Vi primećujete jednu stvar, ja sam nekoliko puta pisao to, govorio u raznim emisijama, da će tenis posao odlaska Novaka Đokovića, koji ne može večno, naravno, može, nadam se, još godinu dana, dve, da bude na vrhu i pri vrhu. Naš tenis je u velikom padu. To mnoge ima da iznenadi što kažem, ali nažalost vidite da ne mogu da pređu prvo kolo nigde. Ja ne pamtim kad je recimo Krajinović pobedio nekog uopšte, a drži se u 30-40 u vrhu. To rejtingovanje tenisera ima i dobre strane i loše strane. Mnogo je pravednije rejtingovanje u šahu. U šahu se primenjuje neki sistem Eloa, gde se boduje s kim igrate, a ne koje kolo igrate. Znači, ako nije isto pobediti Novaka Đokovića, ili Mareja, ili Federera, dok je igrao, ili nekog nepoznatog tipa koji se probija. I misli da će u tenisu morati da promene sistem bodovanja. Sad se bodovi dobijaju, kad pređete kolo, 20 poena, 40, 80, nije važno koliko. Ali to nije realna slika. Jer igrati s Đokovićem je sasvim nešto drugo nego igrati recimo sa Rudom, koji je isto u vrhu, ali nije Đoković. I kad pobedite Đokovića, to mora se vredno više nego 20 poena sledeće kolo. Ali o tome si razmišljao o asocijaciji teniskoj, ima otpora naravno, ovi koji naprave čudo na jednom turniru pa i nema 3 godine nigde, oni se bune. Ali mislim da će to. Drugo, ja sam mnogo verovao da će naš tenis, zahvaljujući upravo Novaku Đokoviću, Zimonjiću, Trojickom i ne znam ovim igračima, da napravi bum. I bum je napravljen. Bilo je, recimo, sećam predno 5-6 godina, bilo je 7-8 hiljada klinaca koji su po ceo dan udarali tenisku loptu. Danas sam razgovarao s nekim, često idem na Zvezdino kod Bogoslovije na kafu i gledam tu decu koja treniraju po ovom suncu. Nema više dece. Znači, euforija zvana Đoković je završena. Sad je nama. To Srbima koji teško žive. Đoković sve. Jer mi imamo jednu uzrečicu, kad god nam neko počne soli pamet, a svaki dan nam neko soli pamet, mi kažemo da Đoković i on nema šta da kaže. Ali kad Đoković prestane da igra, nemamo ni taj adut. Inače, druge adute mi i nemamo. Mnoge plaše to što će verovatno Đoković i Jokić u istom periodu da prekinu sa profesionalnim sportom. Neće, Jokić je mlad. A košarka isto i produžen rok trajanja. Kako to znaju fizioterapeuti, pretpostavljam. Jer izdržljivost organizma kod Đokovića, kod Jokića i kod ovih je mnogo veća nego kod vas i mene. Nije to samo trening. Pitajte Boga kakve su hemije i nauke u igri. Ali, drugi je fenomen o kojem bi trebalo u Srbiji da se porazmisli. Kako je moguće da mi ovakvi kakvi smo, ipak smo u svetu sporta
mnogo bolji nego u svetu privrede, u svetu ne znam čega, ne znam, da ne nabrajamo oblasti. Recimo, naša deca pobeđuju na olimpijadama u matematici, u govorništvu, neki klinac iz Niša, ja sam Niša pa znam kako se govori u Nišu, je pobeđio u retorici na Cambridgeu ili Oxfordu. Znači, jednostavno mi smo talentovana nacija, ali razlika između talenta i veličine, onaj iskorak između dečačkih juniorskih dana i prelaska u senjorske dane, tu se izgube grdni talenti. Ili ne rade dovoljno, ili ih roditelji upropašćavaju terajući decu da budu prvaci sveta, ne mogu, da bi naplatili sve ono što oni nisu uspeli. Mislim da jedan od osnovnih problema u Srbiji su roditelji koji svoje nezadovoljstvo, svoje neuspehe u životu, a svako od nas ima neuspeha i neuspeha mnogo više nego uspeha, žele da prevale u jednom danu da preko deteta naplate sve što su oni promašili. Onda se pritisak vrši na trenere, na selektore, daju se pare, podmićuju se, pa se dešavalo da među klincima ne igraju najbolji i najtalentovani, nego ko najbolje plati. Ja se nadam da će ta praksa da se prekine, mada je teško. Drugo, vi ste vidjeli da je u engleskoj fudbalu ispao Leicester, koji je pre nekoliko godina bio šampion Engleske. Znate kad bi ovde se moglo desiti da ispadnu Zvezda ili Partizan? Nikad. Ili bi proširili ligu, ili bi je poništili, ili bi se igrali dok se ne obezbedi plasman. Znači, mi nemamo ni kulturu navijanja. Mi smo ljudi euforični. Kad neko pobeđuje, kao Đoković, mi ga dižemo u nebesa. Međutim, pošto ja imam retku priliku da čitam kad izgubi, na sreću, čitam komentari. Pa nije on ni baš čelik, nije ni vidjen tel, ne znam šta je, čovjek može da izgubi ponekad. Čitam komentare, ušla mu lova, a on plaća porez u Monaku, ne trenira više, ne igra za Srbiju, a Novak Đoković je više za Srbiju radio nego svi naši političari zajedno. I sad, i pre, i u buduće. Jer ime Novak Đoković se vezuje za Srbiju. Što da se ne vezuje za ministra Bastu, ili za Vulina, ili ne znam za koga. Ali mi svoje veličine, pa mi Nikolu Teslu nismo primili u akademiju. A šta da vam kažem? Znači, Nikola Tesla nije bio genije za naše genije, ali to smo mi. Ako ne počnemo da cenimo sami sebe, pa neće niko da nas... Mi stalno kukamo kako nas ne vole. Danas, kad smo gledali Đokovića i Skinera, Sinera, kako se zove Italijano mali, sudija je stvarno uzao poen Đokoviću, što nikad nije bilo u istoriji tenisa. Zato što je kriknuo Đoković kad je udario neku loptu. Stoji u obrazloženju zbog produženog urlika. Da, a vi se sećate Marije Šarapove, sećate Serene Williams. One su urlikale, stenjale, blištale. Nikad niko nije oduzeo poen. Jer meni je bilo muka kad Marija Šarapova servira. Ne čujem lopticu kad gledam. A kad udarite lopticu, to su mi pričali ovi koji se ozbiljno bave tenisom, vi po zvuku kako udarite lopticu, onaj zna koja je vrsta serve ili udarca. Tu ima naravno i prevara, možda neko namerno to radi, ali to Đokoviću ne može se kaže da namerno radi. Ali onaj muze, Englez, ladno poen, Đoković ga pogleda, pa pošto shvatio gde je, nastavio dalje i sledeće tri poena je dobio.
ali jedan je Đoković. A recimo ovaj mali Alcaraz, koji je jedini očito od tih mladih koji ima nešto što drugi mladi nemaju. On je naravno sad prenaduvan kao svaki mlad čovjek. Mediji su tu, odmah čim traže novog junaka, pošto Nadal više vjerojatno neće da igra. Sad su španski mediji koji su jako moćni. Pronašli Alcaraz, koji je talentovan momak, mlad, sve. Ja, meni je bilo, ja sam očekivao da će Danil Medvedev da mu pruži jači otpor. Međutim, on ga je počistio, kao majka dete, metlom. A Medvedev je, i sad svi čekamo, novi susret, Alcaraz, Đoković. I mogu da zamislim šta će da se desi, ne daj Bože, ako izgubi Đoković. Šta će da mu pišu naši ljudi u komentarima, naravno bez imena, naravno ništa. Idi u penziju, ne znam, batali više, ali to vas vraćam na naše. Ja sam vam pričao, mislim, od vas ili na nekoj televiziji, izveštavao sam sa utakmice Jugoslavija-Nemačka u fudbalu. Polufinale Kupa Evrope, u Beogradu igrali. Prvo poluvreme 2-0 za Jugoslaviju. Nemci, tad su bili pravi Nemci, u drugom poluvremenu su dali 3 ili 4 komada i dobili 4-2. Finale su igrali Nemačka i Češka. Na Marakani Zvezdinoj je bilo ukupno 5000 gledalaca na finalu šampionata Evrope, a Nemačku i Srbiju je gledalo 110.000. Ja sam pitao neke moje drugarice, da idemo na utakmicu, finale. Ma neću, iznervirao sam što smo izgubili. Pa čekaj. U Engleskoj, opet se vraćam na Englesku, koju po mnogo čemu je nije prijatelj Srbije. A oni kad igraju kup Engleske, oni prodaju karte danas za finale kupa koja je 20. maja iduće godine. Niti se zna ko će tu uđe, ko će da ispadne, ko će da propadne, ne. Isti, Wembley je tad, Wembley sad je drugi stadion, uvek pun kao oko. Drugo, ta kultura sportska. Ovde mnogi ljudi, recimo ja sam zadnji put vodio unuka na utakmicu Jugoslavija-Nigerija. Tad je bilo u modi, što je izuzetna budalaština srpska, da zviždi svoje himne. I moj Dimitrije je bio mali, ne, sina sam vodio, Milana, i kad je počela intoniranje srpskih, da li srpsko, da li Jugoslavenska. Ako Jugoslavija igrala, onda Jugoslovenska, da. Jugoslovenska bila, hej Sloveni. To je bio urlik kao da ne znam šta da je. I on se rasplakao, to pamtim kao danas. I pitao me, pa zašto ovi ljudi zvižde našoj himni? To je ta nekultura našeg naroda. Naše političke neslaganja. Ja navijam za Zvezdu, vi za Partizan, ja za Vučića, ovaj za Mariniku Tepić. Kad je država u pitanju, to mora da nestane, da nema. A upravo to zviždanje himni koje ste pomenuli možda se ogleda i na nekom drugom, ali onako mikronivou. Da. Mislim da i Mate Parlov, ime slobodno ispravite, u jednom momentu nakon sportske karijere držao neki mali kafić. I onda su kružile priče da su ga ljudi često, pošto je sam posluživao goste i čovjek je bio svjetski prvak, vraćali tako za neke gluposti i zazeli. Da verovatno nam nije kulturološki usađeno da poštujemo one koji se ostvaraju. A znate zašto nije? Ajde kad te načeli tu temu da je raščlanimo. Rekao sam da mi nemamo sportsku kulturu. Mi smo takvi kakvi jesmo. Ali niko ne radi da ne budemo takvi kakvi jesmo. A zašto danas ljudi ne idu na fudbalske utakmice? Pa ko je lud da odvede dete
na stadion, da gde ne zna da će da pogine. On, a kamo li dete. Naši stadioni su se pretvorili u poligone za obračune narkomafije. Da precizno kažem, nisu to ni navijači, ni bilo šta. To su narkogrupacije ili neki drugi karteli koji tu imaju poligon da ratuju međusobno. Oni kad idu se pobiju sa milicijom, jedno čekaju. Ja sam vam rekao jednom, Englezi su to rešili. Ima sudija za prekršaj na stadionu koji vas direktno šalje 5 godina u zatvor, pravolinijski. Uvate vas za uši i u zatvor 5 godina. Nema žalba, nema molba, nema ništa. Ovde bi se pozvali ovaj policar stoji za ovo, ovaj za ovog, niko ne smije da uhapsi i onda bi uhapsili milicajce koji hapse. I znači, zašto nema petardi i bakljada na utakmicama pod okriljem FIFA i UEFA kod nas? Kažete mi, zato što su ogromne kazne. Prvi put vam uzmu 300.000 evra, 500.000 evra, pa onda idući put iz prazne tribine, pa onda vas zabrane i igrate. Međutim, ja sam gledao utakmicu, recimo, primjer radi Radnik Surdulica i, ne znam, Kolubar. Primjer radi, ne radi se o to utakmicu. Gde nije mogu čovjek da gleda tebe prenos od dima. Onda mesto sudija da prekine utakmicu. I da kazni domaćina, izgubljenom utakmicom, on čeka da se raziđe dim. Ako vetar dune, utakmica se ne stavlja. Ako vetar ne dune, onda idemo na topli obrok, ne znam šta, dok nekim čudom se ne raziđe. Dakle, to je to. Dakle, kakav. Onda sportski žurnal, vodeći sportski list jedini u Srbiji. Vi imate pravilo FIFA i UEFA, kad se nešto desi na stadionu, da je zabranjeno da se prenosi u direktnom TV prenosu. Sportski žurnal, koji ja čitam redovno, na prvoj stranici, preko cele stranice, stavi bakljadu, kako gori JNA ili Marakana. Kao srpski specijalitet. Kakav je srpski specijalitet? Ali ima tu jedno pitanje na koje država neće da odgovori. Odakle te baklje i pirotehnika na stadionu? Ja sam gledao, rekao sam vam jednom, oko nekulture sportske. Partizan, ja navijam za Zvezdu, ali kad igra Partizan sa neki inostrani klub, naravno da navijam za Partizan. To mi je meni logično. Mnogima nije, ali meni jeste. Vodio je 1-0 na poluvremenu. Imao je velike šanse da prođe dalje. Dobro je igrao. Sve vreme je publika skandirala uprava napolje. Uprava napolje. Dajte neka uđe Partizan u sledeće kolo Evrope, pa onda isterujte upravu. A ne... I Partizan je izgubio tu utakmicu na kraju 2-1, a upravo je ostala, ali Partizan je ispao. Onda čitate šta se događa oko Partizana. Sad je sukob ogroman između košarkaškog kluba i fudbalskog kluba. Naravno da je za Srbiju važno i fudbalski klub Partizan i košarkaški klub Partizan. Ali je nespojivo ko je popularniji. To je, ne može se porediti jednostavno. Sad smo svi fascinirani što Partizan napuni arenu 24.000, 22.000, 23.000. Ali, evo, sad čitate ko odlazi, ko dolazi, ko. U petoj utakmici Zvezda Partizan u finalu ABA lige. Jednog momenta, 10 igrača, nijedan nije bio Srbin. Nijedan. Kako inače gledate na to pravilo sa strancima? Vidite, ja recimo, mislim da se Srbija još uvek u odnosu na druge zemlje dobro drži, ali popušta. Recimo,
Ja ne vidim razlog. Ako igraju Mirjevo i Brača, a igraju stranci i za Mirjevo i za Brača, zašto bi Mirjevci otišli da navijaju za Mirjevo, a Vračarci za Brača? Nemaju komšije, nemaju nikog, nemaju svoju decu tu. Sve je to kao profesionalizam. A najlakše je biti prvak Evrope u košarci. Koliki ti je budžet, toliko ti je jak tim. Ne bi Kampaco prešao sad da otišao, ne otišao. Ne bi otišao Vildosa. Ne bi otišao Madar iz Partizana da su dali bolje pare. Znači, sad ako imate pare, vi imate tim. Ako nemate pare, nemate tim. A druga stvar, naš sport mi zaboravljamo kao žitelji ove zemlje. Nije Jugoslavija. Ovde ima talenata, ali nema tog izvora tolikog. Recimo, reprezentacija Jugoslavije u košarci, kad su igrali svi, je bila verovatno na nivou NBA. I meni je jako žao, mator sam čovjek, što nije odigrana utakmica ta prava Jugoslavija protiv prave američke reprezentacije. Pitanje je bilo šta bi bilo. Ali, Hrvati su otišli, otišli Slovenci, otišli ovi, svako je sad spao pod svoju granu. E, naša grana ima rod koliko je grana velika. Ne može sad da dovedete vi iz Zadra Ćosića i Đerđu ili Daneua ili ne znam koga. To je šta je. Ali mi svi računamo da, da je ovo ipak Jugoslavija, da su u košarci velesilo. Mi smo jaki u košarci. A mnogo smo jači od drugih, nemamo crnu u svoj ekipi. Državnoj, govorim. Onda slušam Vladu Đurovića, koji je dobar trener. Ali on se zalaže da Srbija uvede crnce u ekipu. Da im da državljanstvo i da igraju na olimpijadi i za reprezentaciju. Što je budalaština. Budalaština, jer ja sam navodio ranije primjer iz šaha, gde je za Zemun, Agrounivel, igralo Karpov, Kasparov, ne znam ko, a naš Damljanović, prvak države, igrao šestu tablu povremeno. I raspao se Agrounivel, danas ne postoji. Ja razumem ABA ligu, razumem sve, ali ne dirajte reprezentaciju, a bez uspeha reprezentacije nema ni klubskog uspeha. Jer ti igrači koji se prodaju, Jokić, ne znam ko, da nabran dalje, se prodaju što su iz reprezentacije, nešto su u, u, ne znam, nekom klubiću, pa igraju najbolje, daju 70 koševa ili 40. Ali, mislim, ali država mora, opet kažem država, jer kod nas ipak sistem počiva na državi. Ne može predsjednik države, znaš, da kaže ne znam šta da radim s navijačima. A više puta je to izjavio. Ne postoji lakša varijanta nego pohapsiti te vagabunde, ne govorim navijače, na stadionu. Lepo su došli, zatvoriš kapije ili neka skrače s Marakane lastom preko, ili u zatvoru, a to. Druga stvar, nije tačno da se ne zna ko izaziva nerede. Svaki milimetar na stadionu je pokriven kamerama. Nije Srbija baš zaostala zemlja da nema IT tehnologiju. Znači, kao što ja i vi se gledamo sad ovde, tako u, u MUP-u i u centrima za praćenje svakog zoomiraju i mogu da ga nađu ne tog momenta, ali za dva sata da ga privedu. Da, to se ne radi. Zašto se ne radi? To je ipak pitanje za državu. Jer ako mi mislimo da nastavimo sa divljanjem na stadionima, tu nema nikakve perspektive. Drugo, vi ste svedoci sad da zidamo 7-8 stadiona novih. Sad će pored da se zide u
Surčinu nacionalni stadion. Eto i u Zaječaru je završen stadion, isto kažu da treba biti nacionalni. U Zaječaru, tamo na Kraljevici. A, ali Timok je ispao iz Srpske lige, bre. Loznica je ispala iz druge lige, s koje? I tamo je napravljen. Napravljen je stadion u Vranju, u Leskovcu. To su date neke pare. Ja razumem da dajete, da ulažete u sport. Ali da ulažete u problem budući, to ne razumem. Pa Grčka je ušla gotovo u stečaj posle olimpijskih igara. Kad su počeli da prestižu računi za stadione. Jer stadion kao i čovek mora se održava, mora da se hrani, da se opravlja, da se poliva voda. Ne. Ali ja mislim da to sa gradnjem nacionalnih stadiona diljem zemlje je veliki pogrešan. Igraju Zvezda i Partizan na JNA ili na Marakan. 12.000, 8.000, 6.000. I pa mi imamo stadione da mogu, što, ili Inter i ovi igraju na istom stadionu. Milan i Inter. I šta im fali? Prvaci Evrope malo jedan, malo drugi. Znači nije problem u stadionu. Ali ja znam zašto se rade stadion. I zašto se rade te investicije. Ali to znaju i oni. I zato i rade. Jer to se najbolje zarađuje. A ne govorim da zarađuje država, nego pitaj Boga ko zarađuje. E, ako mi to... Pa baš me živo interesuje da li će neko da iz Beograda ide u Loznicu da gleda kad igra Srbija ili s nekom, sa Azerbejdžanom, recimo u Loznici. Pa nisu baš neke šanse. Pa ne, a u Surčinu isto neće ti. Ja se bojim jedne druge stvari kad napravimo taj nacionalni stadion. Da će da ne stane ili Marakana, ili JNA. Da će tu da bude ili tržni centar, ili ne znam šta hoće, lepa lokacija, ima prirodni putevi, ima sve. Druga stvar, pre neki dan sam bio na stadionu OFK Beograda, koji je ušao u prvu ligu. Teren je u katastrofalnom stanju. Tribine takođe. Ljudi se trude da malo utegnu to. Ja ne znam zašto umesto što gradimo stadion u Surčinu, nismo opremili sa mnogo manje para stadiona Karaburmi, koje je u centru grada. Idealno mesto. Kažu parking. Nije tačno. Iza OFK Beograda ima livada i livada neiskorišćenih. Znači, mogu da se naprave parkići. Ali, vi nemate javnu raspravu u stvari. To što oni kažu, bila javna rasprava, pa se složili ljudi. Koji se ljudi složili? Ajde da ih navedemo neka imena, ko se složi. Siniša Mali, dobro. I dalje. Vesić. Dobro. Ali oni nisu javno mnjenje, da vam kažem. Javno mnjenje su ljudi koji idu na utakmice. A ne ovi što ih voze u blindiranim automobilima i dovedu ih u svečanu ložu, i kad se završi utakmica, više ne znaju ni da je bili, ni zašto bili. Imamo sad takođe jedan trend koji isto govori o tim kretnjama sporta, a to je da veliki broj globalnih zvezda odlučuje na kraju karijere da zapostavi taj sportski moment i krene za novcem. Sada imamo i taj slučaj Sergeja Milinkovića Savića, pisalo se 10 godina u koji će on to evropski klub otići, završio je čovek tamo gde je završio. Pa dobro, pa veliki Messi je završio, ja sam pogledao juče tabelu te američke lige. Kako stoje njegovi? Njegovi stoje ovako, prvi na tabeli ima 40 bodova, a njegovi imaju 17. I sad oni su uložili milijarde u Messija, koji nemaju šanse da budu 15. u toj ligi. Može da dođu 3 Messija, ali ne vredi. Ali to je biznis, jer oni su sad počeli da prodaju dresove Mesija i već su izvadili pare koje su uložili u njegov. Ali mi nismo Amerika.
Sergej Milenković. On je dobar igrač. Ali ovo, da što se kod nas piše u sportskoj štampi i u medijima, to su gluposti, čiste. Evo sad čitam, Vlakovića traži te Chelsea, te Arsenal, te Manchester United. Ali niko u Engleskoj o tome ne piše. A odakle ovi naši u novinama znaju da ga traže. Vi imate u košarci, meni on dragi čovek, privatno, Boban Marjanović, koji 10 godina u NBA. Odigrao je za 10 godina 22 minuta brzo. Ali je on više u novinama nego Nikola Jokić. Naš. Onda je snimao u Hollywoodu neke filmove. Da, sa ovim, John Wick je snimao. Dobro, da. Na svaka čast čoveku. Ali, vi sa 100 evra, nažalost, možda kupite kako hoćete marketing u dnevnim novinama svaki dan. I sad, da nije Jokić u svoje zlatni prste, i dalje bi se pisalo o Bobi Marjanoviću više nego o Jokiću. E to smo mi. Ja vas stalno vraćam, sam igrao šah i ponekad i sad igram. Naš šah je mnogo kvalitetniji nego naš ostali sport. Ali se ne piše više nigde, uopšte. Sad je moj sin bio ispred FIDE u Dubaju. I u policiji ide Felton, njegov treći nastavak, ovdje četvrti. Dali su 20 miliona evra za turnir od 8 dana. Ja pitan Milana kako se ponašaju igrači, jer ih ja neke znam, neke. To je, ne možeš da mu izvučeš reč, ne možeš intervju da napraviš, imaju portparola, sve. Kaže, super. Odmah su dobili pare što treba da igraju i sad je Milina, kaže. Ali igra se na 10 minuta. To nije šah, to je zabava, ali ima jedan podatak tu koji vas ima da fascinira. 110 televizija u svetu je prenosilo taj događaj. I sad ovi su prodaju TV prava. Zaradili mnogo više od 20 miliona koje su uložili u taj turnir od 10 dana. Ali, to ide na kraju da će šah da postane kao cirkuska predstava. Ali nije samo šah. To je sve tako. I sad, možda ja grešim, jer ja kao mator čovek znam šta smo nekad bili. Znalo se. SSR, Jugoslavija, Mađarska, Amerika i to je kraj. I nekad upadnu, Bugari nekad upadnu. Danas se ne zna više, u vrhu su Kinezi apsolutni favoriti, sad se igra meč žena za prvaka sveta, igraju dve Kineskinje. U muškoj konkurenciji je Ding Liren postao prvak sveta. Olimpijadu nisu osvojili da su bili drugi ili treći, ne sećam se, i šah je u ekspanziji u Indiji. Ali to država stoji iza tih projekata. Kod nas država daje stalno pare, to nije sporno. A onda se prepucavaju Terzić i Mijajlović, ko je više maznuo pare ili manje. I imaju naravno advokate, ovaj Vujoševića, ovaj ne znam koga, i stalno pljuju jedan drugu. Ja razumem da se daju pare i Zvezdi i Partizanu, ali da se daju i Radičkom iz Niša i Vojvodini. Jer ne može država da ima decu i pastorke. Ili, jer su oni profesionalni kolektivi. Sloveda su profesionalni kolektivi, jel tako? I Zvezda i Partizan, prvoligaši. Ovi superligaši. Kako žive od dotacije. Kakva je profesionalna to. Pa što ne zarade te pare? Druga stvar. Prvenstvo Srbije u futbolu završeno pre dva meseca. Možda i više. Nešto play-off bio. Još se ne zna ko je ispao. I sad, može da se desi
da ispadne ako ponište odluku o oduzimanju 9 bodova Kolubari. Ona ostaje, a ispašće Radnik iz Surdulice, koji je pobedio u baražu. To je čovjek da se prekrsti. Zašto igra baraž ako treba da ispadne? Zašto je pobedio ako treba da ispadne? Onda je odluka da se ne proširuje liga. Pa dobro, ne treba se proširuje liga. Ili, ako je Kolubara nepravedno kažnjena, ili će ovi da idu u zatvor, što kaznili, ili će imaju neke reperkusije prema njima, ili bit će pojav Vuk Magarca. Ali, to je sve jedan haos opšti u sportu. Ja gledam rukomet, recimo, sad šetam ošto, teme na temu. Igrali su neko finale gde je Novi Sad, Vojvodina, apsolutno nadmoćna, koja je osvojila čak i neki Evrokup. To samo što se nije zavratilo kad su igrali finale. To je gore nego Zvezda i Partizan u košarci. Dakle, ti klubaški interesi, to nepoverenje u zvanične organe, to ja mislim da nigde u svetu ne postoji kao kod nas. Nijedna odluka nije valida. Šta je inače bitno za samog sportistu da uspe? Meni je uvek zanimljiv primer što su u istom periodu iz Crvene zvezde prešli u evropske klubove Dejan Stanković i Perica Ugenović. Dejan Stanković je otišao gde je otišao, Perica dao u kraljevski klub, dao je onaj jedan gol u kupu i nakon toga i nestao. A mnogi kažu i ono što sam ja gledao bio je dosta talentovaniji od Stankovića. Pa vidite, meni je Botvinnik prvog sveta u šahu u intervju koji sam pravio za Večernje novosti rekao jednu rečenicu. Talenat je važan, ali je 90% rad, a 10% je talenat. Znači, Stanković je vjerojatno više radio, a ovo je bio talent. Perica. Mi imamo Randa Petkovića iz Niša, koji se proslavio u Brazilu, gde svako dete igra kao Ronaldo. Po plažama, po razume. Ali, neko uspe, neko ne uspe. Dakle, a ovo što mi, evo, ima neki sad cenovnici koji se pojavljaju futbolerima. Dosta realni. Prema evropskom futbolu, svetskom. I oni tačno napišu otprilike koliko vi vredite, koliko ja vredim. A možemo mi da pišemo šta god hoćemo. Ali da se vratim na Sergeja, mislim da je gadno pogrešio što je prešao Katar. Jedino ako neće ići u penziju. A on je u zrelim godinama igrački. Ali to što je prešao, gde je prešao? To je veliki gubitak i za našu reprezentaciju. Jer tamo je drugi fudbal, drugi je u Interu, drugi je u Milanu, drugi je u Manchesteru, drugi je u Paris Saint-Germainu, ne znam gde. To ne može se porediti. To je egzibicioni fudbal. A vi ste mlad. Bio je neki Keri Bogićević. Možda se sećate. On igrao za Zvezdu. Bio je onako nestašan, da kažem. I prešao je za Kosmos, mislim, u Njujorku. 100 miliona to vreme, ne znam koliko dobio. Ali to vreme, kad su Šekulaca zvali u Bayern, njemu je visoki državni funkcioner zabranio da ide u Bayern. Rekao, ti mora da zabavljaš naš radni narod u Beogradu. To mi je Šek je pričao, to sam je skoro pročitao tu njegovu izjavu ponovo. Znači, ili ćemo da oslobodimo sport uticaja države načisto, ili će da budu svi klubovi državni. E sad, pošto smo mi demokratsko društvo navodno, znači to ne dolazi obzir da se država meša. Ali ja se slažem da
sport treba da vode sportisti. Ali ne svaki sportista, nego koji ima pamet, koji razume o čemu se radi. Neko nas, sad ćemo sport sportistima i onda to me podseća na radnički savjet u večernjim ovoštima kad sam bio. Teli smo da kupimo novu rotaciju. I ustane čistačica jedna koja je član radničkog savjeta bila i njen glas je presudio da te pare za štampariju ne može, nego se podeli 13 plata. I tako je. Novost je ostale bez štampariju. Znači, mi stalno eksperimentišemo na svoju štetu. Da, problem je kad svi glasovi vrede jednako u specifičnim oblastima. Pa ne, ali sad me bučite za jezik. Sad postoji Evropska unija. Postoji NATO pakt. Kako funkcioniš Evropska unija? Svaki glas je jednak, je li tako? Pa neće biti. Pa neće biti da je glas, recimo, velikih sila egal sa Bugarskom i Rumunijom. Ili Litvanija i Estonija. To jednostavno nije moguće. Ne da nije lepo zamišljeno. Ja tu vas vraćam na onu teoriju moju staru, da je najbolji sistem koji ikad izmišlja, je komunizam. Uzmi koliko ti treba, radi koliko možeš. Ali je neostvariv. Kako mogu sad Bugari da se suprotstave Americi? To stvarno mi treba neko objasni. Ja sad, pošto mi stalno idemo u Evropu, niti znamo zašto idemo, a nikad neće da stignemo tamo, jer nikad neće da nas prime. Ali to zna i vlast. Nisu građani Srbije protiv Evrope. Vlast je protiv Evrope. Nije važno koje, da li su demokrate, da li su naprednjaci, da li su radikali, da li su socijalisti. Jer u tom ustavu, uslovno rečeno, Evropske unije ima red. Možda se nama ne sviđa. Meni, vama, ne znam kome. Ali ovde nema nikakav red. I taj sistem je mnogo bolji za naše ljude nego da uđem u Evropsku uniju. Drugo, ja se sećam Zoran Živković, moj Nišlija i drugar iz Niša, kad je bio premijer. Išao je kod Clintona, išao, ne znam da išao. I onda me sretne tamo u Kalču, u Nišku. E, Burazove si video, ja bio kod Clintona, pa on, ne, zdravo, brate, on. I krenu, Zoran. On nije čuo ni za tebe, ni za Srbiju. Ti si indijanac od negde došao, ajde ti lupetaš ti ovo. Prošlo je dve godine, kaže. Upravo se niti on zna koji sam ja, niti zašto sam bio. E, tako je to. Sad, politika je mnogo komplikovana oblast. I to je ozbiljan šah. I politikom se bavi u demokratiji kogod hoće. Jer kako je moguće da kod nas, da se vratimo mi nas, pustimo postoju da vam kažem šta mislim o Evropskoj uniji, a da neki koji nisu radili ništa, nisu bili nigde, nisu doprineli ničemu, sad hoće da vode državu. Pa kako možete? Pa mi smo vežbali 5. oktobra, kad je smenjeno 30.000 direktora u zemlji. Odjedno. I 15 godina nismo mogli da pomolimo nos iz peska. Oteli su šta su mogli, rasprodali su šta su mogli i to je demokratija. Šta bi bilo najpametnije da se uradilo nakon pada Miloševića? Da imate sad mogućnost idealnog scenarija, koji bi on bio? DOS. Koji je imao 17 članica. Ako me ne vara pamet. To je bilo kao rogovi u reči. Koji se nisu slagali nijeko čega. Ali su samo jedno ne slagali. Da dođu u poziciju da mažnjavaju neke pare.
da otmu nešto i da prodaju. Znači, naš sistem koji je pao 5. oktobra, nije on pao što nije trebalo da padne. Jer je stanje u privredi kod nas bilo gotovo. I mnogo pre Miloševića. U poslednjim danima druga čita, isto je bilo stani pani. Isto je bila nelikvidnost, isto je bilo bankrot. Ali, u socijalizmu, u Titovo vreme, to će da se naježu vaši gledoci, nije mogao da postane direktor baš kome padne na čep. Nije mogao da bude diplomata svako. Kad su izašli iz Partizana, pa naravno glavni su se dograbili glavnih funkcija. Bila, otimanja, ne znam čega. Ali, naši ambasadori su govorili svetske jezike, sve. Mi smo imali prilike od 5. oktobra pa na ovamo da imamo, ako je ginekolog neke žene, nekog funkcionera dobar, on ide za ambasadora. Mogu da vam i navodim imena, ali... Dakle, znači, ja stalno vraćam i decu svoju i mlade ove novinare. Kažem, molim vas, pogledajte sastav Demokratske stranke kad je formirana. Da vidite ko je bio na spisku, kakve veličine ljudske, ne politične, nego ljudske veličine, kakve umovi i pamet. Ne, sad oni se posvađaju međusobno i ovaj formira drugu stranku i tako ide. Ali, šta bi uradio 5. oktobra? Pa ne bi dao da se desi 5. oktobra. A pošto 5. oktobra morao da dođe, a nije morao onako da dođe. To je ovo što sad opozicija današnja pokušava da dođe na vlast. To je potpuno legitimna želja. Opozicija nema druga posla nego da se bori, da ospori vlast i da na izborima preuzme vlast jer će da radi bolje nego ova sadašnja vlast. To je lepa priča. Ali je potpuno suluda priča da možeš da dođeš na vlast tako što će sam sebe da postaviš. Može. Ali to se zna kako se rešava. Oružje u ruke, državni udar, pobiješ koliko stotine hiljada ljudi i preuzmeš vlast. Ali to ne znači da i tebe neće srušiti tako kasnije. Znači, zahtev naše opozicije je meni apsolutno neprihvatljiv i nerazumljiv. Ne tvrdim ja da ova vlast dobra. Ali tvrdim da je opozicija gora od ove vlasti. Drugo, vi sad, sem, što čujete 7 zahteva, da podnese osok ovaj, da podnese onaj, da ovo, ono, ne čujete šta oni nude, šta hoće da urade sa Kosovom. Evo sada ste vi glavni predstavnik opozicije u zemlji. Koje bi vi tačke istakli kao primarne ili recimo 3 primarna cilje i na koju biste kartu igrali? Pa sad ću da se kandidujem kad bude, pazite, ne može to u 3, tu ima mnogo primarnih ciljeva. Ali ono sa čime biste animirali javnosti, one ljude koji ne izlaze na izbore? Znate čime bi animirao prvo ljude? Prvo šta bi obećao? Da bih otpustio iz državnih ustanova i firmi sve ljude koji primaju platu, a ne idu na posao. A takvih ima koliko hoćete. Drugo, raspustio bi sve botove. I opozicione i državne. Nije tačno da opozicija nema botove svoje. Onda bi uveo medije u red. Kako bi uveo red? Ne tako što bi zabranio Happy i Pink, a ustoličio N1 i Novu. Za sve bi važila ista pravila. A u novinarstvu je vrlo prosto.
samo jedna tačka treba da ima novinski ustav. Profesionalizam. Znači, pravilo druge strane. To se sve estavski zadaci su. A ne, ako pada, ako na Pinku kažu da pada kiša, na N1 kažu da je sunce u Beori i žega. Ako Informer objavi da Rusi pobeđuju, onda Nova objavi da Rusi samo što nisu predali Kremlj. To je jednostavno sve laž do laži. I svi lažu. A više puta vas vraćam na jednu činjenicu, to je, bar ja vidim kao činjenicu, da je ovako nikakvo novinarstvo u Srbiji. Po mnogim ocenama. Na mene i moji istomišljenika, da kažem. Ne mogu kažem svi. Je mnogo slobodnije nego u slobodnoj Evropi. To delo je čudno. Ali je tako. Jer vi u Engleskoj, Nemačkoj, Francuskoj ne možete da pročitate s kim ratuje Ukrajina. Uopšte. Jer tamo Rusija je zabranjena tema, da se pominje. Onda gledamo ove svaki dan specijalne emisije na raznim televizijama. Rusi samo što nisu ušli Kijev, Zelenski samo što nije smenio Putina, pa tu nešto nije u redu, u mozgu nije u redu. Drugo, ovde se vodi rovovski rat. Vidite da niko ne mrda ni levo ni desno, ušančuju se i verovatno igraju šak u pauzama, a ljudi ginu. Na zadovoljstvo Amerike i na čupanje kose Evrope. Ovde u Srbiji niko neće javno da kaže da je Evropa okupirana bez oružja. Da su Amerikanci postigli šta su hteli. Da tamo preko Atlantika i Velike Bare se uživaju kako Evropa propada, a Sloveni ginu. Na opšte zadovoljstvo. I njihova industrija počinje da... Sad imamo zadnji primer, kasetne bombe. To je zanimljiva izjava, baš vezano za kasetne bombe, ako ste pratili šta je rekao Biden. On je doslovno u svom govoru rekao, ovo je teška moralna odluka da mi isporučujemo kasetne bombe, a onda se uzme istorijski podatak da Amerika isporučuje kasetne bombe još od 1950. godine i Korejskog rata. Vidite, kolega, ja sam Nišlija. Izveštavao sam, nažalost, u NATO agresiji. Bio sam često u Nišu. I bio sam direktno svedok kad su sejali kasetne bombe po Nišu. Na pijaci, na železničkoj stanici, ne znam. Amerikanci jedno rade, drugo pričaju, treće misle. I njihovi sad pioni. Meni je najsmešnija Nemačka, u kojoj sam se ja uvek divio, kao nemački narod, kao on je ovakav, pa onakav, pa vredan. U stvari, oni sad žive u jednom vakumu. Oni nemaju vlast. Onaj se nakašlje u Vašingtonu, oni dobiju Kijevicu. Ali, gledam Makrona, što ne gledam, nego slušam. Sad je rekao da će da isporuči Ukrajini dalekometne rakete. Pa on može da reši u Lyonu, na ulici, problem. Ne može u Parizu da reši problem. Ne može u Mantu, ne znam gde. Sad će on da reši sukob Rusije i Ukrajine sa tim što će da oružje. Pa što ne reši kod sebe to? Što ne bace kasetne bombe na demonstrante u Parizu? Ako? Ali ja vam kažem, cela filozofija ovog rata je
da Sloveni ginu međusobno, a da ovi plaćenici i oni ginu, ali oni bar za pare kao. Sad Amerika koja ima isto Wagnere razne na raznim delovima sveta, sad se čudom čude i krste odakle Wagner Rusima, odakle vama, kako se zove ona njihova čuvana američka plaćenička vojska. Mogu setiti sad, setiti se. Ali to je ono što vam ja pričam, što je Rusima zabranjeno, Americi je dozvoljeno. Ili obrnuto. Jer Amerika ima jedan problem ovde. Ona je do sad ratovala uvek sa pionima, sa malim, nemoćnim zemljama, kao što smo i mi bili. Jer ono, sad meni šta pada često na pamet, to ponekad i kažem negde, sve što su vežbali u SCG, oni to primenjuju sad i u Ukrajini i u Rusiji. Isto. To ono, ja kažem, oni imaju RAM i samo menjuju sliku, a RAM je isti. Dakle, zašto su bacali kasetne bombe na pijaci u Nišu? Druga stvar, meni je fascinantan lik ovaj Vladimir Zelenski ili Voldimir, sad po najnovim. On uništi svoje narode. Jer kasetne bombe nisu ofanzivno sredstvo. To svaki desetar u vojsci zna. To mora da ih posejaš negde i da čekaš ko će da nagazi da pogine. Što da neće oni sad da uđu u Moskvu da seju bombe. Nego će te bombe da stave u Zaporožje, ne znam gde, da pobacaju. I ko će da pogine tu? Vojska neće. Hoće neki vojnik. Ali neće masu. Najviše će da nastavljaju civili. Čovjek je od zemlje koja je imala 62 miliona stanovnika. Ukrajina. Napravio sad zemlju koja ima 35. 20 miliona je otišlo. Od tih 25 u Evropi, a 15 je u Rusiji. To neće da kaže na zapadu niko da su prebegli u Rusiju. Jer to nije... Vi ste pratili ovaj summit u Vilniusu. I to je meni kao... Vidim kao jedinstvo, pa se slikaju, pa ono, se grle, pa evo koska, pa u čemu je što su? Ja razumem oči treći svjetski rat, a nemoj da nas farbaš više. Oćemo treći svjetski rat, u redu. Pa ko? Opa, niko neće preživjeti, nije ni važno. A nemoj stalno da mi prodeš demokratiju, a u stvari se radi o pljački. Sad je ukrajinska pšenica. Pa ako pobacaju kasetne bombe, pa ko će obrađujete tu pšenicu i kako će je zaseju? Moram mi objasniti. Ali, pošto imate 27 zemalja, koliko ih sad ima tamo u Evropi, niko ne smije da pita ništa. Ništa. Najsmešnija izjava, to je izjava svih izjava, Šolcova. Kao mi smo rešili problem zavisnosti od ruskog gasa. Ma nemoj, rešili ste. A kako ste rešili? Zato što kupujete od Amerike i od Indije. A vjerojatno i od Kine. Koji kupuju ruski gas. Ali ne kupujete ponaj, kad ste gradili Nemačku na jeftinom energentima, nego 4 do 6 puta skuplje. 30% nemačke moćne privrede se preselo. Gde? U Ameriku. Zato što idu tamo jeftiniji gas, jeftinije sve i zarađuju više na šolji. Ali to... Drugo, Nemačka ima 160.000 američkih vojnika u Nemačkoj. Svaki aerodrom u Japanu ima bazu američku. I o čemu govorimo, o kojoj slobodi Nemačke?
Jedino što Zapad greši. Nemačka, sad je već 70 godina prošla od rata, više, 80 koliko, se naoružava. Naoružava se munjevito. Daj Bože da ja grešim. Sa 5-6 godina Nemci će poželiti da imaju svoje kolonije. A to se zna kako se završava. Jer ovo sad što se priča, što juče Lavrov demantovao, da se vode bilo kakvi pregovori o prekidu rata u Ukrajini. Ne znam da ste čuli tu izjavu. Kaže, to je laž čista. Rusi su imali sreću što su nas NATO pakt uništio. I videli su uživo u direktnom TV prenosu šta se događa s nekom zemljom. I oni su iskoristili priliku da od invazije na NATO bez ikakvih osnova pravnih pojačaju vojnu industriju, pojačaju šta mogu, šta su mogli. A kad je rat, to bi nadam se da neće da doživite nikad. A uvek cveta vojna industrija. I nijedan rat u svetu nije završen zbog nestašice oružja. Nijedan. I kad su ratovali lukom i strelom, nije falilo luka i strela, nego falilo ljudi. Sad se tamo u Rusiji, ja gledam na Happy u specijalne emisije ova. Međutim, što mene nešto drugo nervira, i u tim specijalnim emisijima na Happy, na Pinku, na N1, ne znam gde je sve, nema druga strana, uopšte u emisiji. Sad ja i vi navijamo za Zvezdu i sad krećemo, Šekulara, Džajić, celo večer. Dajte ljude koji će argumentovano da raspravljaju. Dajte jedno koji misli, a dovedite ljude koji znaju, koji se razumeju u rat, da objasne o čemu se radi. Ne, ovako, sad mi 2,5 sata pričamo kako će Putin da stigne u Berlin, a onda na drugoj televiziji gledamo isto 2,5 sata kako će Zelenski da uđe u Kremlj. A umeđu vremena, poginulo tog dana dok mi gledamo te emisije, 10.000 ljudi. Ali, jer čovek je najjeftinija oružje. Najjeftinija. Pa sada vidimo i da čovek doslovno postaje suvišan i kao oružje i kao materija i da gubi svoju upotrebnu vrednost. Rekao sam vam baš pre početka emisije da u mjesto iz koga je krenula veštačka inteligencija, 88% ljudi je ostalo bez posla. Pa to je normalno i to ima zločin i kazna, tako. Jer tu su krenuli, oni su prvi nedržali. Pa ja sam vam rekao, misli da je nemački Bild otpustio 1000 ljudi. I sad, umjesto vašeg urednika, sedi kompjuter. I vi nešto nažrljate i date mu, on kaže, a ne. I onda kompjuter napiše izveštaj o ovom razboru vas i mene. I sad šta će kompjuter zaključiti? To je. I to me vraća na SF filmove kad su mašine zavladale svetom. I ja sam mislio to fikcija. Međutim, kako prolazi vreme, mislim da smo sve bliže toj apokalipsi mašinskoj tehnologiji. Vi se sećate, učili ste u školi, da je bio pokret protiv mašina u Engleskoj. Ludistički pokret, tako se zvao. Pa i tako se ljudi bunili. A da su ti ljudi iz tog doba živi danas, oni bi vjerojatno ne znam šta radili kompjuterima. Ja nemam protiv. Ja stalno tvrdim da naj veći pogrešan izum na planeti, mobilni telefon. To je apsolutno uništenje svega koje vam je razbio privatnost, razbio želju da pričate, da pišete, da
komunicirate, šaljete neke poruke, gubite jezik. Mislim, a svi se ovi preostali ljudi koji se pojavljuju bore za ćirilicu, za latinicu. U stvari treba se ljudi bore za jezik. Ja sam svedok bio, to se bolje vidi u Crnoj Gori, u njihovom onom glavnom hotelu, gde za istim stolom ljudi ne pričaju, ali menjaju poruke. Znači, čovek je izgubio govor. Meni je snajka, Britanka, koja kaže da oni najveći problem imaju sa decom, osnovnom školom. Ne mogu da im sabiju prste da pišu olovkom i perom. Deca su izgubila, gube osjećaj, ali to ja i vi ne možda promenimo. Nažalost, vi... Znate, u istoriji koja je po meni najvažnija nauka od svih nauka, koliko je već jezika izgubljeno zauvek? Koliko je kultura uništena? E, sad se sve radi ubrzo. Sad ćemo da uništimo. Sad će uvedemo neki kompjuterski jezik. I umjesto ja i vi da pričamo ovako, mi ćemo da menjamo poruke na kompjuteru. Mene užasavaju komentari na sajtovima. A reću vam i zašto. Ja sam jedan od retkih novinara, matorih, koji ne čita vest, nego čitam komentare. I zato što vi vidite o čemu se radi u komentarima, a vest je tako napakovana da može da bude, ne mora znači. Tu ima, ali to isto za 5 minuta može da se reši. Da ne mogu anonimni komentari da se pojavi. To tehnologija dozvoljava ta na koju se svi pozivaju, da vi pošaljete komentar, mora da izađe ili vaš ime ili prezime i mail. I kraj. Prvo bi rasteretili sve ove što čitaju te komentare. Mnogi neće, a ja ću da vam dam konkretan primjer. Kaže mi jedan moj poznanik, stavio mu i neku kafanu i kaže, ej, ali sam Vučiću, svašta sam mu rekao, kaže, gde si mu rekao? Pa na sajtu. Na kom sajtu on mi reče? Pa kažem, čitao sam sajt i komentare, nisam vidio tvoj potpis. A, pa ja nisam lud da se potpišem. Pa kako si mu ti onda jebo mater? Ajde, objasni. Ma, a on zna da si ti, pa nema pojma. I nikad neće sad. A ti ženi pričaj kako si protiv predsjednika rekao to, to i to. I ona ti neće veri ni žena. Znači, imaš protiv. Ustani i kaži, napiši. Ja se, 100 puta sam rekao i kod vas i u mnogim emisijama i u novinama, da sam ja za apsolutnu slobodu izražavanja u medijima. Apsolutnu slobodu, bez ograničenja. Ali sam i zapravo odgovornost. E, nama, većini novokomponovanih medija, ne odgovara odgovornost. A sloboda nam odgovara, jer po slobodom podrazumemo da možemo da lupetamo šta god hoćemo, da ne odgovaramo ni za šta i da nema veze, sutra je novi dan pa ćemo se teramo dalje. Dakle, u uređenim društvima, a naša zemlja je nekad bila uređena društva, bar u oblasti medija. Nije tačno da u Titovo vreme nije moglo se kritikuje. Ali, ako niste u pravu kad kritikujete, ne pitaju šta će da vam se desi. Ako ste u pravu, za nekog sekretara komiteta, ne znam, za predsjednika partije negde, da je gotovo. Ne, sad je vladovina 100.000 košta, šta god hoćete da napišete, vi date 100.000 i sutra ponovo. A recite mi, kako vam se čini trenutna srpska književna scena? Pa,
Kiževnice, naše, pazite, ja sam jedan reći na užasavanje moje žene, koji i dalje kupuje knjige. Koje nemam gde, pa ispod kreveta, pa u orman, pa na orman. I mislim da ima dobrih knjiga, zaista, koje treba pročitati. Ali, u popravi ovih idiotskih realitija, ne znam čega, narod više ne priča, a kamo li da čita. Ja imam jednu pošalicu koju često volim da kažem, da u Srbiji svi pišu, ali niko ne čita. Većina zna da piše, ali ne zna da čita. Znači, drugo, vi imate sad nagrade hiljade. I sad čitam juče, prekriče, kako jedan rekao, pa nagrade su glupost, ali nužno zlo. Drugo, produkcija knjiga je ogromna, ali tiraži, znate koji su sad tiraži? Uglavnom 300 primjeraka. Pa znate, to možete rukom da napišete. Ne treba vam štamparija, ne treba ništa. Naravno, ima dobrih knjiga koje zaslužuju velike tiraže, ali ima jedna muka, nema ko da čita. Pogotovo mi, decu u školama, ne mi, ne vi, ne ja, cela prosveta, više ne preko leta, evo sad je raspust, nije im dala literaturu koju treba da pročitaju. Što bi se deca zamarali preko leta? Tako. Mi smo možda pogrešno školovani, moja generacija. Ali ja sad ovako neskromno mogu da kažem da je svaki osrednji gimnazijalac u Srbiji bio obrazovani od današnjih magistara. To deluje čudno, ali je nažalost tako. A da bi vam osvežio dan, i vama i gledalcima, vi se sećate kad je bio izbor ovog Orlića Vladimira za predsednika Skupštine. I vlast i opozicija. Dakle, ja sam pažljivo gledao. A znao sam šta će bude, ali to nije važno. Mazohista ostaje uvek. Su sa takvim strahopoštovanjem, dakle, govorim i o vlasti i o opoziciji, sa takvim strahopoštovanjem govorili o fakultetskom obrazovanju gospodina Orlića. A reći oni zašto? Zato što 90% onih što su tako se divili, imaju lažne diplome. Na dva svedoka, na tri svedoka, nije važno, kupljene, podkupljene, prepakovane, napakovane, i on je za njih, koji je završio državni fakultet, u roku sa visokim ocenama, on je za njih u obrazovanju Bog. Ja sam jednom iz opozicije rekao, čuti, da ste ga birali za rektora, jednoglasno bi bio izabran gospodin Orlić. A gospodin Orlić, kao predsednik Skupštine, imam posebno mišljenje. Mislim da on svojim ponašanjem nanosi više zla naprednoj stranci i samom Aleksandru Vučiću, nego što je i on svestan i što su oni svestni. A da li je to uopšte negde na kraju i bitno? Da li smo naprosto došli do te tačke kad je cirkus toliko razigran da publici više nije važno da li su dole slonovi na lopti, majmuni na monociklu ili neko protiv lava? Ne, vidite, na kraju uvek Kelner dođe. Na kraju Kelner uvek dođe da naplati. Nema besplatna ručka, besplatna večer. A zatupljivanje naroda može da traje godinu, deceniju, vekovima može traje, ali jedno mora da pukne, kao i ekspres lonac. Ono pišti, on je u redu, a kad prestane da pišti, ta beže iz sobe. Dakle, makoliko mi mislimo da smo potonuli na dno, uvek ima još dalje. A vi sad primećite da se neki pomaci ipak čine. Ali,
Ja opet govorim da medijska scena u Srbiji je bolja nego u Evropi. A govorim o opštim temama. O ratu, o ne znam čemu. Ali ove prizemne teme, o, tu smo ispod nule. Ja sad, vi nemate, opet se vraćamo na fudbal. Mi nemamo kulturu dijaloga. Možemo vi da navijete za Zvezdu, ja za Partizan. I ako svira sudija penal za Partizan, za mene je to penal kao prodata kuća. Za vas je prodat sudija, potplaćen, podmićen. Ali to je sport. Ali mi taj način razmišljanja, tako, jedna važna oblast, važna, najvažnija oblast, je prosveta. Vi ste, i ja, nažalost, smo svedoci bili ovo masakra u školi. To je tuga za svakog normalnog čoveka koje ne može se zaboraviti. Ovdje je pretvoreno u politiku. Kako moguće bilo da to pređe u politiku, to meni nije jasno, ali je može. Imamo sad koji šetaju protiv nasilja. A onda se javi Boža Prelević, bivši koministar u DOS-ove vladi, koji kaže ovo prikupljanje oružja koje je država sprovela, ne znam koliko, 100.000 milion oružja, nije važno, to nije ustavno, kaže. Pa čekajte, zašto ti je si protiv nasilja? Jer pištolj ima jednu osobinu. Nije živo biće, ali ima osobinu. Ako imaš pištolj, on može da ubije nekog, a mogu i tebe zbog tog pištolja da ubije. Jer misle da imaš pištolj, znaju da imaš, pa ćeš da pustiš. Znači, dobro je što je država skupila oružje koliko je mogla. Ali to, naravno, nije ni stoti deo koji postoji. A ove, ako misle da ti to oružje pokupe od kriminalaca, tu su se gadno prevarili. Pa kriminalci ovako ne nabavljaju legalno oružje. Je li tako? Zna se kako se oružje nabavlja. Kome treba? Ja sam vam rekao primjer, kad su mi nudili da sa posvetom, sa dozvolom, mi daju pištolj. Ja sam odbio. Vrlo teško sam odbio. I rekao sam tom čoveku, generalu, slušaj, pošto nikad ne mogu da pucam, ne bi da poginem zbog pištolja. On se nasmeo, čovjek, i tako sam ostao bez trofejnog pištolja. Ali, vi kad nemate oružje, ne možete pucati. To je logično. Ili možda i nije logično. Znači, da kritikuje Boža Prelević, koja je advokat plus, dobar advokat, da kritikuje državu za dobru akciju, koja naravno neće ispreći ubistva i zločine, ali umanjiće, bar za 1%, nije 2%, 5%. Svaki čovjek koji se spasi je već postignuto mnogo. Sad mediji prave reality show oko malog Krsmanovića. Sad danas čitam negde na prvoj strani, piše, majci, majko, ja pišem knjigu, zaradit ćemo milione. E, sad da vas pitam, vi ste novinar, kao i ja. Odakle oni znaju šta on piše iz zatvora majci? Upravo to sam ja pitao jednog psihijatra pre nekoliko dana. Šta vam je rekao? On je rekao, pa, kao malo se, pošto je rekao, ako je taj momak već u psihijatrijskoj ustanovi, neki primarni kodeks lekara jeste da, bez obzira kakav on zločin počinio, ono što se priča između njega i lekara ostaje u toj ustanovi, međutim... Pa vidite, vi kad odete kod lekara, to je najstrožija tajna. Prvo, ta vest je čista izmišljotina.
E sad, da smo mi država, a nismo. Zovite glavnog urednika. Dobar dan, dobar dan. Dođe vam. Dođu kod istog sudije i deda. Odakle vam ova vest? Ko je autor? E, sad novinar se vadi da ima pravo da čuva izvor. Dobro, ima pravo da se vadi, ali zašto je vađevina? Dobro, ti dao lekar. Nemoj da kažeš ko je. To za 5 minuta bi se utvrdilo. Ali naše novinarstvo počiva ovo domaće, ne govorim svetsko, počiva na lažima i prevarama. Pa moj drugar, Dragan Jevo Čičević, je napravio kosmički iskorak u novinarstvu. Televizijsko. I ne mogu sad da ga sretem, a spremam se da odem do njega. On je uveo sednicu kolegijuma u 9 ujutru, koju prenosi do 9 uveče na televiziji. Tu dolaze razni tipovi, razne glumice, pevači, ženske, ne pitaj. To je u petak ko što hoće. I to mu je igrani program. Pa kako može to? Sad mi imamo kolegijum, šta ćemo sutra, tako? I sad to mi uživo prenosimo. Pa ko će kupiti ono novinu kad mi smo ispričali sve šta ima u emisiji? Ali, pošto nema još dovoljno programa, ja znam šta on radi, ali to je isto smejurija živa. Drugo, rekao sam jednu stvar da je ponovio još jednom, većina televizija kod nas nije televizija. To je radio koji se slika. I ovo što ja i vi radimo, to je radio koji se slika. Mi lepo pričamo sad, ja vama Serdar i meni Vojvodo i tako. Ali novinarstvo podrazumeva mukotrpan rad, kopanje, provera podataka, ne znam, ili intervju. Za mene je intervju, kad sam ja išao u školu, bio vrhunac novinarskog napredovanja u životu, kad napravite dobar intervju. A danas znate kako se pravi intervju. Ja stavim kastofon i koliko mi je pametan kastofon, toliko je dobar intervju. Prvo, ranije novinari su učeni kad idu da prave s vama intervju. Da odu u dokumentaciju. Pa da pogledaju ko ste vi uopće. Pa šta ste radili da dođe bar 10% pripremljen novinar u odnosu na, recimo, akademika. Ali danas ima problem. Nema više ni dokumentacije. Nego je dokumentacija se svela na pretragu Google-u. Gde ima toliko budalaština u podacima. Pa ja sam rekao onu stvar da nisam verao krstu. Kad su me zvali iz Google-a, da li sam ja čuo za Olofsona? Kaže, ti si pratio šah, da li si čuo za ovo? Ja počeo sa smen. Kaže, čuo sam. Pa možda da napišeš, kaže, jedno 20-30 redova, traženo. Pa rekao, znate ko je? Kaže, nikad čuo. Pa kaže, čovjek je bio predsjednik Svetske šahovske federacije. Pobedio Gligorića. U toj borbi. Bio je 20-30 puta u Jugoslaviji. Igrao turnir kandidat. Ju. Ja im napišem, pa mi ćemo da platimo, a ne treba da platite i mi ćete se od mene više. Ali to je to. A ja naravno pogledam Wikipediju ponekad na Google. Ali samo kao početnik, a podatke proveravam 3 puta. Vi imate knjigu Dimitrija Bjelice, čuli ste za njega. Ili ste čuli kao oca Isidore Bjelice, šta verovatno mlađa generacija pređe, ili unuka Pajkića, što je sad poslanik, na potezu Boris Kocki. Beli je moj dobar prijatelj, dugogodišnji.
Ali, u knjizi na potezu Boris Paski čovjek ima 3 ili 4 datuma rođenja. Pa kako može da čovjek kad čita da veruje tu knjigu? Ajde, objasnite. 3 ili 4 datuma rođenja, različitih, naravno. I? Ništa. Kad ste već rekli oko literature, ima, ako je vama Basara oličenje srpskog književne reči, to je kraj književnosti, kraj književne reči, ali on malo, malo pa dobije neku nagradu. To je kao da ja, vi i snimatelji sad jedan drugu počnemo da nagrađujemo, po krug. Malo ja, malo vi, pa opet malo ja, pa malo vi. Da me sve to podsjeća na onu varijantu kad su Rusi držali Bugare. I bugarski vojnik na granici kaže, e, bratko, našao sam neke pare, kaže, sakrivene. Da, kaže, kakve pare? Daj da podelimo bratski, kaže Rus. Pa kaže, a ne, ako ćeš po pola, može. Ako bratski ne može. To je to. Čitam Dražu Petrovića. Meni je on jako simpatičan bio dugo godina. Znam čoveka, glavni urednik Danas. Ne znam uopšte, da li on čita to što piše? Da li mu iko čita to što piše? To jednostavno nema veze s mozgom. Ali, ko te pita? Sad, ako on gleda ovu emisiju, evo ga na N1, da će da me napade odmah. Ali to je sistem pod nas. Znači, ti koji pljuju redovno, imaju gde pljuju. Ovi koji kažu to što misle, ne skrivaju se iza toga što kažu. I rado bi s njim razgovarali o tome. Ali on ne. On će da ode na drugu televiziju, ispljuje vas i svi smo zadovoljni. Dakle, sve se vrti u krug i sve je gore. To je početak kad bacite kamen u reku. Kad počnu... Talasi. Krugovi. Krugovi. Samo se širi dok ne odu na put. Hvala vam puno na ovom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i obećajem da ćemo snimiti jednu emisiju nakon finala. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.